Okay, još jednom dobroveče svima i srdačno najtoplije dobrodošli u našu, vašu zajednicu Hrišćansku i Evanđeosku crkvu, posebno ljudi koji su prvi put ovde sa nama, večeras i Julija sa nama, Arbec kolegere, kolegin od Bahar, isto tako sa nama je Bane i njegova supruga i njegova deca su došli iz Novog Sada, isto dobrodošli, osjećajte se kako sebe kući, sa nama isto tako i Dragoljub, koji ide kod Leke u Kovin, u zajednicu, isto je sa nama večeras ovde. Onda isto tako dragi prijatelji Ginta i Riki, koji se poznajemo godinama i došli da nas posete. Uvek se mole za nas i ovo isto tako dve posebne osobe koji su imale malo ove nedelje su imale izazove, bolnice, Zoki je s nama, dobro je, koleno radi, ne škripi više, tako, podmazano je, super, samo da se, znači, generalka je dobro prošla, isto tako to. Ko ima pismo, ko nema Bibliju, daćemo mu, ima da se kupi jako jeftino, po ceni po kojoj smo mi nabavili iz Srbije, treba bi svako da dođe sa Biblijom u crkvu, da prati. Ovo je već treća poruka o kojoj pričamo na tu temu nemoralnost i tako dalje, Govorimo naravno o Potifarovoj ženi i još uvek smo u stihovima 6 do 9. E sad večeras ćemo da završimo o njegovoj ženi. Verujte mi, i meni se smučilo više da pričam o njoj. Ali mislim da je bitno da smo jako detaljno obradili tu temu, znaš, iz njenog života, života drugih. Nećemo da ponavljamo šta smo pričali prošle nedelje, pre dve nedelje. Uzmite jednostavnu poruku. Imamo sve na MP3, poslušajte i dobit ćete celu sliku. Nastavit ćemo samo večeras. Ona je gledala na Josifa, htjela da ga iskoristi, vukla ga je za rukav, lezi sa mnom i tako dalje i tako dalje. Ona je bila nemoralna žena. E sad, nemoralnost, kada nije rešena sa Gospodom, vodit će u svakake vrste gore nemoralnosti ili što mi ljudi zovemo perverzije. Ponovit ću to još jednom. Ako čovek ne reši nemoralnost u svom životu, a ona uglavnom počinje, znaš, u ranim dobima čovečeg života, ne znam, pubertet, ne znam, i tako dalje, tinejdžeri, i tako dalje. Ako nije rešena, čovek posle preraste u monstruma. Okay. Znači, nemoralnost nikada ne ostane na istom nivou. Zašto? Zato što greh, ako živimo u grehu, greh nikada ne ostaje isti. Znaš. Prorok Izaija, 30. glava, 1. stih, govori o ljudima koji dodaju greh grehu. Ali uvek se gori greh nadovezuje na prethodni. Znaš. Uvek gori greh. Nijedan nemoralan čovek nije ostao samo nemoralan. Kao isto što i nijedan narkoman nije ostao samo na travi. Nijedan alkoholičar nije ostao samo na jednoj čašici. Sve se to počinje, znaš, svaki alkoholičar je počeo sa jednom čašicom, znaš, i tako dalje. Greh nas uvek vodi da činimo druge grehove, više greha i gore grehove. To je jednostavno tako. Ljudi danas praktikuju odvratne vrste perverzije, pomenuću samo neke, sodomija, pedofilija, incest, homoseksualnost, brutalna silovanja, praćena brutalnim ubistvima. Okay. To se dešava. Mi to čitamo u novinama. Sad, pazi jednu stvar. Mislim, sredinom 70-ih ili sredinom 80-ih postoji jedan serijski ubica u Americi, koga su napokon uhvatili, koji je žene ono silovao brutalno i brutalno ih je ubijao. Znaš. Kad su ga uhvatili, saznali su ko je Ted Bundy. Ne znam da li neko čuo za njega. On je postao prilično nego poznat u američkoj javnosti, čak i nama ovde.
naravno osuđen je na smrtnu kaznu i to sve pre nego što su ga pogubili, imali su razgovore sa njime i onda je on priznao u razgovorima, znaš, kako je to sve počelo. I on je on rekao, kaže, ja sam počeo sa pornografijom koju je moj otac donosio kući, časopisi onih 50. godina i tako dalje. I čovek je izrasao u monstruma, znaš. Ti uvatiš ženu u parku, siluješ je više puta i iskasapiš je, znaš, osečeš glavu i tako dalje, da te to zadovolji. Okay. Nemoralnost nikad ne ostaje ista, greh nikad ne može da ostane isti. Okay. Druga stvar, nemoralnost nikad ne ide sama. Znaš. Drugim rečima, čovek ili osoba koja je nemoralna, nije ona samo nemoralna, nego nemoralnost prate i druge vrste greha. Okay. Kao što je laganje, kao što je ubistvo, kao što je pohlepa, na primjer, neki od njih. Znaš, ljudi koji ti kažu, e, pa znaš, ja samo, evo, znaš, to, varam ženu samo sa jednom ženom, samo to radim. Ne, ti radiš i mnoge druge stvari. Okay. Zašto? Jer ti voliš tamu, znaš. Nemoralnost je tama. I čovek koji je sklon tome, on je sklon tami. Jovanovo evanđelje, treća glava, znaš. Kaže, Isus, svetlost je došla na ovaj svet. Kaže Sejhan, Isus je došao, a su ljudi odabrali tamu, jer vole tamu, znaš. Ti ako voliš jednu vrstu tame, voliš i drugu, i treću, i petu, i svakaku vrstu tame. Okay. Ovaj David, šta je uradio David kad je on učinio preljubu? Okay. On je počinio posle mnogo gori čin, mnogo gori greh, ubio je čoveka, ubio je muža Bačibe. Ona ovde, žena, ovaj, ne samo da je bila nemoralna, nego je bila žena sklona laganju i lažnom optuživanju. Okay. Ona čini posle mnogo veći greh, i to vidimo u priče Solomonove 6, 17. 19. glava, lažni je svedok, lažljivi jezik i tako dalje, i tako dalje. Poznavajući takve vrste ljudi, poznavajući ljudsku prirodu, ona isto tako bila i pohlepna žena, naš ono gospođa, ne znam, da ima punu kuću, da ima puno sluge, puno para, da se rasipa, da ovo, da ono, i više, i više. Okay. Nije čudo što njen muž nikad nije bio kući, morao čovjek radi, ibeš tunde, razumeš, da ispuni sve njene nerealne želje, pohlepa, i tako dalje, i tako dalje. Nemoralnost nikada ne ide sama. Znaš. Ne može čovjek samo jedan greh da čini i jednu vrstu greha. To je nemoguće. Okay. Vidiš, zato ljudi će vam reći, pa kako, pa ja samo, ne znam, radim to, jednu stvar, malu stvar. Ne, ti radiš mnoge stvari. Pazi, nema grešnika koji je učinio jedan greh ili jednu vrstu greha. Znaš. I zato poslanica Jakova kaže, ako pogrešiš jednu tačku Božjeg zakona, ti si pogrešio sve. Znaš. Zašto? Jer ćeš praktikovati i druge vrste greha. I nemojte to da vas niko ubeđuje, znaš, o tome. E sad, sledeća stvar, mnogi ljudi neće se složiti s time, ali baš me briga, ja ću da pričam o tome kako jeste. Postati nemoralan i ostati nemoralan je odluka slobodne volje. Okay. Odluka slobodne volje. E sad, pazi u stvar, svi smo mi rođeni sa palom prirodom, svi smo mi rođeni sa potencijalom da grešimo. To smo nasledili od naših roditelja, koji su nasledili od njihovih roditelja i sve tako od Adama. Znaš. Mi smo rođeni sa potencijalom da grešimo. E sad, gde je tu odluka slobodne volje? Znaš, možda čovjek se pita, pa kad sam ja rođen takav, pa šta ja tu mogu? Takav sam, znaš. Vidiš, mnogi, posebno u homoseksualci, znaš, oni se brane sa tom tezom da su oni rođeni takvi, znaš. Pa ja sam rođen takav, znaš. Ne, nisi, ti si se odlučio da budeš, da postaneš i da ostaneš takav. E, kad? Pa onog momenta kad si ti pošao tim putem, kad si ti pošao da slediš tvoje izopačene, izvitoperene, pogrešne nagone koje svi mi imamo, znaš, koje svi mi imamo. Sveća se, gledao sam na CNN-u, ako znate, ima onaj Larry King show, i on ponekad, ne ponekad, dosta često, što mi iznenađuje, pozove tako pastore, 80. godine, znaš, bili Graham kod njega više puta, ne znam, ovaj pastor, ne pastori.
I bili su hrišćanske neke vođe kod njega u studiju i bio jedan, ne znam, ono što zovu u današnje vreme gej aktivista. Okay. Imaju te neke reči, fancy reči u današnje vreme, ne znam, gej lobby, gej aktivista. Okay. I čovek se okrene pastoru i, znaš, i provokativno ga pita, pa kaži mi kao ti, kad sam se ja to odlučio? Znaš. I pastor, mislim da je bio, ovaj, kako se zove, setit ću se, okay. Znam ko je bio, setit ću se. Ovaj, on je rekao, slušaj, svi smo mi rođeni sa tim nagonima, ali onog momenta kad si ti krenuo tim putem, razumeš, da ispunjavaš te tvoje pogrešne požude, e, tu je tvoja odluka da postaneš, da ostaneš i da budeš ono što danas tvrdiš da si rođen sa time. Okay. Ajde okrenemo Jakovljeva poslanica 1, pročitat ćemo par stiha i malo ćemo da ih objasnimo što se tiče ove teme slobodna volja, naš greh, nemoralnost, perverzija i sve to. Okay. Očigledno, to je ovaj, naša slobodna volja. Stigu 13, prva glava. Ok, jako je glava, pa imamo samo 4-5, lako se nađe, šalim se. O Jakovljevi 1.13, kako kaže ovako, kaže, nemoj niko, kad se suoči sa iskušenjem, da kaže, Bog me iskušava. Jer Bog se ne može iskušavati zlom, niti sam nekog iskušava. Okay. Pazi, šta će Jakov ovde da kaže? Slušaj, Bog nije tebe stvorio takvu kao što jesi. Okay. Ako se vratimo, opet se vratimo nazad na početak. Bog je stvorio Adama i Evu, kakve? Bezgrešne, znaš. I stvorio je Adama za Evu, Evu za Adama. Što kažu, nije stvorio Adama i Stevu, Evu i Milevu, znaš. Stvorio je čoveka i ženu, znaš, jedno za drugo. Bog nije stvorio zlo, nije stvoritelj naše grešne prirode. Eto, to šta hoće ovaj, Jakov da nam komunicira. Kaže, nego svakog iskušava njegova sopstvena požuda, šta, koja ga vuče i mami. I onda požuda začne i rađa greh, a greh kad je učinjen, rađa smrt. Ej. Kad mi pođemo za tom požudom, znaš, to zahteva odluku naše slobodne volje. I zato smo mi odgovorni pred Gospodom. Zato zaboravi te teme kad neko kaže, ej, ja sam rođen, ne znam ovo, ili ja sam trebao da budem rođen žensko, a rođen sam muško. I to je zlo da ti tako misliš da si ti pametniji od Boga, večitog i beskonačnog, koji u večnosti, u prošlosti znao sve o tebi i kakav ti treba da budeš. I ti ćeš doći danas i kažeš, Bože, da držiš Bogu lekciju, znaš, ja sam trebao da budem, ne znam, žensko, a rođen sam muško ili obrnuto. I to ljudi rade danas. Okay. Pobeđuju eurosongove, okay. Dolaze ovde, slikaju se za medije. Strašno. Okay. To je bolesno. To je bolesno. Svi smo odgovorni onog momenta kad smo pošli tim putem. Okay. Dobra vest je. Kako si iskoristio, odnosno upotrebio svoju slobodnu volju da kreneš pogrešnim putem, Bog te zove da upotrebiš slobodnu volju da kreneš ispravnim putem. Za svaki greh, ma kako god da je užasan, postoji oproštaj. Oproštaj, iscelenje, izlečenje, gde? Samo u Hristu. Ali čovjek mora da prizna, slušaj, to je greh, homoseksualizam je greh, nije ispravno, bolesno je, znaš, ja nisam normalan, Bože, živeo sam tako, činio sam takve odluke, znaš, je li ima šanse, ima nade za mene, ima ako si iskren i ako si otvorenog i poniznog srca, Bog će ti dati oproštaj. I kad iskusiš oproštaj i očišćenje u tvom životu, bit ćeš nanovo rođen. Okay. I umjesto da voliš tamu i voliš taj greh, počet ćeš polako da ga mrziš ili odjednom da ga mrziš. Okay. Potrebi slobodnu volju. Zato Jošua 24. glava kaže, ljudi, odlučite se danas kome će služiti. Odluči se danas. Ti mora neseš odluku. Znaš. Ti mora neseš odluku. Kao što si odlučio da ideš tim pogrešnim putem, možeš isto tako se odlučiš da ideš pravim putem. E vidiš, zato je pakao odluka. Ljudi ne idu u pakao zato što su grešnici, zato što su loši.
Oni su se odlučili da odu, jer su odbili Boga. Isto tako, nebo je odluka. Ljudi ne idu na nebo zato što su bolji od drugih. Okay? Ja sam spašen, ne zato što sam bolji čovjek od bilo koga ovde, što sam prihvatio Hrista. Okay? Odluka jedno i drugo je odluka. Okay? E sad, mislim, dosta smo pričali o njoj. Malo pričamo o Josifu. Okay? Kako je Josif odreagovao u celoj toj situaciji? Prvo, on nije hteo ništa da ima sa takvim osobama kao što je bila ona. Okay? Nije hteo da ima ništa, apsolutno ništa. Ja lično verujem da je on znao kakva je ona žena pre nego što je ona njega spopala. Okay? Znate kako znam to? Pa vi mislite da je Josip bio njena prva žrtva? Nije. Okay? Nije. Josif je njoj bio samo jedan u nizu, što kažu. Znaš, imala je ona afere i pre njega, imala je ona afere i posle njega. Okay? Ja verujem da je on poznavao da se on za tih 13 godina, veruje se da je već, kako se ovo dešavalo, Josip je bio na početku svojih 30-ih, došao je kao 17-godišnjak i da se za 13 godina svašta nagledao i svašta naslušao. Okay? I on je znao kakva je ta žena. I imao je čisto srce, znaš. I nije hteo ništa da ima s takvim ljudima. Okay. Apsolutno ništa. To je dobra odluka. Okay. Kako se on dalje ponašao prema njoj? Pa on se s njom, odnosno njoj, se obraća sa poštovanjem. Okay. Znači, on ne gubi iz vida činjenicu da je ona još uvek, da kažemo, njegova gospodarica, šefica, žena njegovog gospodara. Pazi, Josif nije ovde dobrovoljno. Znaš, Josif je ovde rob. Njega su kupili, njega je Potifar kupio na pijaci ko tele, obično. Znaš, okay. On se sa njom obraća sa poštovanjem, ali nema straha od nje. I on ne gubi iz vida činjenicu da je ona i dalje njegova šefica. Ali pazi šta Josif ne dozvoljava. On ne koristi njen greh kao zeleno svetlo za svoj greh. Okay. Jer vidimo ovde kako se Josif sa svim poštovanjem, integritetom, čistim srcem, apsolutno maksimalno ispravno ponašao u kući prema svemu sa čim ga je Potifar, kako se to kaže, poverio. Znaš. Kaže ovde pismo da je on prosperirao u svemu što je radio. Znaš. Potifar ga je stavio da bude, kako se to kaže, da bude šef maltene svima u kući. Znaš. I to je odlična lekcija za sve nas. Okay. Kada vidimo naše pretpostavljene, na primjer u firmi, okay, kakvi su. Svi mi imamo šefove ili smo imali šefove koji nisu bili baš najbolji ljudi, znaš. Pitanje je, kad šef tvoj tebi zakine sate, šta ti radiš? Šta ti radiš? Jel kradeš od njega? Materijal, dizel, ne znam ovo, ne znam ono. Okay? Jel radiš to? Ako to činiš, onda koristiš njegov greh kao zeleno svetlo za tvoj greh. A to nemoj da radiš. Josif poštuje nju, znaš, nije gledao sa visine, iako je znao kakva je ona žena, znaš, opet joj se obraća sa poštovanjem, znaš. I on sebe čuva čistim pred ljudima i pred Gospodom. Okay. Velika je stvar kad radimo u firmi i uprkos nepravednom šefu koji se možda obogatio i na našim leđima i svašta, možda smo se nagledali, da mi ostanemo čisti u celoj toj priči. Okay. Nemoj da ti drugi, tuđi greh bude zeleno svetlo za tvoj greh. Okay. On će odgovarati za svoj život, a ti za tvoje postupke. Okay. To je jednostavno tako. Josif ovde polaže i taj test. On ima poštovanje prema njoj, ali nema straha od nje. On joj govori istinu u lice kakva jeste, u ljubavi. I kaže u stihu 9, 1. Mojsijeva 39, kaže, nema većeg u ovoj kući nego ja i moj gospodar nije zadržao ništa, kaže, od mene osim tebe zato što si ti njegova žena. Kako, kaže, ja mogu da uradim to veliko zlo
i greh protiv Boga. Veš kako on naziva preljubu? Veliko zlo i veliki greh protiv Boga. Znaš, kaže, ja to ne mogu da radim. On je poštuje, ali on nema strah da ima ubeđenja i da ta ubeđenja njoj kaže u lice. Kako nema strah? Zato što ne živi u grehu. Greh nas čini da mi budemo strašljivi. Znaš. Kaže pismo, priče Solomonove, da su pravednici hrabri kao lav. Okay. Pravednici su hrabri kao lav. Josif ima čist život, čisto srce i ne boji se nje. Jako je rob. Okay. Jako je rob. Jesmemo mi našem šefu, gdje god radimo, ne znam, pretpostavljenima, u ljubavi da kažemo istinu u lice. Okay. Mi nismo robovi. Znaš, oni su sa Josifom mogli da rade šta hoće, mogu su da ga ubiju. On kaže, slušaj, ja ću ti reći istinu lice sa svim dužnim poštovanjem i tako je bilo. Ej. On nema strah da ima ubeđenja, pa da umre, ako umre, da umre. E, tako je bila Ester, knjiga Ester, 4:16. Znaš, kaže, ići ću pred kralja, reći ću mu šta je, znaš, ono, Haman, Mordikej, to sve, pa neka umrem, da umrem, umrem. Okej. Dalje, ako čitamo, kaže pismo u 10. stihu da je ona govorila Josifu dan za danom, iznova, iznova. Bila nerazumna žena, čoveč. Znaš, on je nju izbjegavao, odbijao, ona je bila nerazumna žena. Okay. I ona je slika đavola koji u Danijelu 7:25 kaže pismo, on haba, on potire svece svevišnjeg Boga. Okay. Đavo iznova dolazi, iznova napada, iznova optužuje, iznova. Sve se, ženo, daj, znaš, skini mi se više, otkači, zaobiđi me. Pa onda je bila nerazumna žena. Okay. I onda dolazi dan, stihu 12, kaže, jednog dana kad su bili ljudi napolju, kaže, uvatila ga je za onaj kaput i rekla, lezi sa mnom. I kaže, ostavio je kaput u njenoj ruci i kaže, i pobegao je, utekao je, znaš, utekao je i otišao je napolje. Druga Timoteva 2:22, Pavle kaže, pobegni, odnosno utekni mladalačkim požudama. Okay. Prvim Korinćima 6:18 kaže, izbegni iskušenja, odnosno, izvinjam se, izbegni nemoralnost, znaš, izbegni, budi mudar, izbegni, utekni nemoralnosti. Ako vidiš nešto na TV-u, prebaci kanal. Ako neko ne počne nešto da priča, promeni temu. Okay. Izbegni nemoralnost. Nemoralnost, odnosno to iskušenje, će zakucati na vrata svakom svačijem životu. Okay. Svi ćemo mi da budemo iskušani od tog greha. To je jednostavno tako. Ti ne moraš da ideš da juriš da budeš nemoralan. Ona će doći i zakucaći ti na vrata tvojeg života. Kad tad. Okay. Svaki čovek će imati svoju Dalilu, znaš, kao što je Samson imao svoju, kao što je Josif imao ovu ženu za koju ime i ne znamo. Okay. I onda ako čitamo dalje, vidimo stih 13, stih 12 i 13, odjednom ona njega počinje da optužuje. Okay. I sad vidimo ovde sliku koja je začuđujuća. Okay. Odjednom ta želja za njim, ta požuda za njim, znaš, da ga ima, pretvara se u mržnju, znaš, pretvara se u progonstvo, pretvara se u, u taj bes i u gnev i želju za osvetom i za uništenjem njegovog života. Okay. Interesantna stvar. Znaš, iz minuta u minut, znaš, od jednog minuta ga želi i onda kad ga odbilo, odjednom se ona okreće protiv njega. Ej. To je priča iz 2. Samuilova 13. Znamo priču o Amnonu i Tamari. Znaš, Amnon je toliko želeo svoju sestru da zavede. I uspeo je na silu. I kaže pismo, kad je to učinio, kaže, mrzeo je sa tojim intenzitetom sa kojim je pre voleo. Nije on ju voleo uopšte. Ej. Možeš ti da voliš nekoga koga siluješ. Da se razumemo. I tu vidimo ista priča. Od minuta na minut ona se ototalo okreće protiv njega. Znaš. I onda priča to slugama,
istog dana dolazi njen muž. Okay. I zapazi samo kako se ona obraća prema svom mužu u stihu 18, izvinjava se, 17, 16. Okay. Koji stav ona ima prema svom mužu je katastrofalan. Okay. Ne zove ga muž, ne zove ga gospodar, kao što je Sara zvala Abrahama u 1. Mojsijevo 18.12. Znaš, nego govori, on je ta, znaš. Pa nije on je tvoj muž, okay? On je tvoja glava. Okay? Druga stvar, ona njega sad optužuje. Ako čitamo stih 17, kaže, Jevrejin koga si ti u kući doveo, znaš, je probao da učini to i to. Okay? Ista situacija u Edenskom vrtu. Adame, gde si? Šta se desilo? Pa, znaš, žena koju si mi ti dao. Okay. To je tipično blame game, znaš. I tu vidiš kako ona uopšte ne želi da se pokaje, znaš, nego optužuje i napada druge. Vidiš, tako funkcioniše svako zlo srce svakog zlog čoveka. Znaš. Brani se tako što napada. Uvek su drugi krivi, znaš. Krivi si ti, znaš. Krivo je more, krivo je sunce, kriv je Bog. Uvek su drugi krivi, samo ti ne. Josif, ovde vidimo, uopšte se ne brani, znaš, jer on toliko veruje u gospoda. Pazi, pravednik nema razloga ni da se brani, a kamoli da napada, znaš. I ovde vidimo kako po drugi put Josifov kaput ili ogrtač se koristi kao lažni svedok u njegovom životu. Znaš, interesantna stvar. A ne znam zašto, možda ćemo saznati jednog dana, ali i u slučaju njegove braće i u slučaju Potifarove žene, u oba slučaja njegov kaput se koristi kao lažni dokaz, kao lažni svedok. Priča Solomonove 6, 7 stvari koje Bog najviše mrzi. To su lažljivi jezik, onaj koji širi razdor među braćom i lažni svedok. Lažni svedok. Okay. Ovo je za kraj samo par minuta, možda i duže. Kako reaguje Potifar? Kakav je on u celoj toj situaciji? Znaš, prvo, znaš kako mi ga znamo kao pozitivnog lika, uglavnom, međutim, nije on tako pozitivan ako proučavamo malo dublje pismo. Znaš. Činjenica jeste da on nije disciplinovao svoju ženu. Okay. Verovatno, da li on znao za njene prethodne afere ili nije, ne znamo. Činjenica jeste kako se ona ponašala u kući prema drugima, prema stvarima u kući i kako se ona ponašala prema njemu, vidimo da on uopšte nije disciplinovao. Znaš. E sa meni jedna stvar ovde nije jasna. On je bio kapetan faraonove garde. Znaš, pazi, to su ti elitni vojnici, znaš, koji brane faraona, ono vrh vojske, razumeš? Kakav je to? Kakav si ti to bio kapetan? Razumeš, kad nisi mogao svoju ženu da disciplinuješ. Znaš, pitanja koje se sama nameću. Kakva je to bila garda u kojoj si ti bio kapetan, ti kao čovjek? Znaš, kakav je to bio faraon garde u kojoj si ti bio kapetan? Malo čudna priča ovde, znaš, čudna slika. Znaš, nisi svoju ženu mogao da ukrotiš, da ti se obraća sa poštovanjem. Šta nam isto upada u oči, a to je da on uopšte ne saslušava Josifa u stranu, nego automatski joj veruje. Znaš, čudno i to. Posle 13 godina čovek te služi i vidiš kakav je, vidiš da je gospod sa njime i da prosperira u svemu što radi, ne znam, dao si mu poverenje, sve, dođe optužba od tvog šacija, razumeš, i ti ništa. Ono, ni da ga pitaš, alo, jesi, znaš, ništa. On je toliko pod njenim autoritetom, ono, ko da je omađijan, znaš. U Prva kraljeva imamo istu sliku divnog bračnog para Ahaba i Jezavelje. Okay? Ahab je oficijalno bio kralj, u stvari Jezavelja je vladala, znaš, ona je vladala. On je bio toliko pod njom, znaš, da je to neverovatno, znaš. U stihu 20 vidimo da ga on baca u zatvor, i to ne u bilo koji zatvor. Razmišljate o zatvorima ne u današnjim uslovima. Okay.
Znači, to su bile rupe. Znači, to su bile rupe, strašno pacovi, ne vidiš svetlo dana. On ga ne baca u običan zatvor. On ga baca u zatvor gdje su faraonovi neprijatelji. Okay. Znači, to su ljudi koji najgore prolaze. Znaš, ljudi koji su obeleženi ceo život. Ljude koji obično im presude nekada, znaš. Strašno, to je ja, najgori uslovi, znaš, da biti kraljev neprijatelj u ono vreme, znaš. Strašne stvari. Josif završava tamo i zašto ga je bacio baš u taj zatvor, moguće, pošto on bio kapetan njegove garde, imao je veze sa faraonom, moguće zato da bi on nadgledao Josifa, znaš. Da ga ne bi pustili, da ne bi, da razumeš. Možda je on želeo osvetu nad Josifom, znaš. Možda je on dolazio pa ga tuko posle, pa svašta je, ko zna? E, možda samo prepostavimo, znaš. U svakom slučaju, on ga baca u okove, baca ga u gvožđe, psalm 105, 18. stih, nam daje komentar o tome, kako Josif završava u gvožđu u okovima, znaš. Totalno nevin, totalno bez ikakvog razloga. Završao u zatvoru sa ostalim kriminalcima i lošim ljudima. Znaš. I tu vidimo isto kako je još jedan primer, Josif je tip Hrista. Jer Izaija 53.12 kaže prorok da je Hrist ubrojan među prestupnicima. Znaš. Hrist koji je nevin, koji ništa nije uradio, je razapet između dva kriminalca, znaš, gangstera. Najgori ljudi tog vremena su bili razapinjeni na krst. Josif završava među najgore ljude u okove, u tamnicu, potpuno nevin i potpuno bez ikakvog razloga. Ali onda dolazi 21. stih gdje kaže, ali Gospod je bio sa Josifom. Gospod je bio sa Josifom, produžio njegovu milost Josifu. Pazi, ti čoveka možeš da baciš u zatvor, ali ne možeš da ga zatvoriš. Ne možeš njegu dušu da zatvoriš. Možeš da mu staviš ruke u okove, ali čovek ako to ne želi, ne možeš njegu dušu da okoješ. Ne možeš. Ej. Bog je Bog kako na slobodi, tako i u zatvoru. Ej. I Bog, kaže se pismo, da je sa Josifom i njegova milost je bila tamo. Zašto ovo sve kažem? Zato što zatvor nije bio kraj Josifovog života. Zatvor je bio samo nastavak Božjeg plana koji on ima za Josifa. Produžetak njegovog života. Okay. E sad, najgore stvari što Bog dozvoli da nam se desi u životu, ne znači kraj života, znači nastavak. Okay. Sad mi možemo da sedimo, da se, znaš, pitamo zašto Bog to dozvolio, zašto? Pazi, Božji putevi su mnogo veći od naših, znaš. I ako studiramo njegov život, doći ćemo do nekih odgovora koje mi možemo da primenimo na naš život. Hej. Ovde vidimo, iako je u zatvoru, iako mu je nepravda bila učinjena, Josifov život i dalje napreduje, znaš. Kako to znamo? Pa znamo, kad je bio kući sa svojom braćom, šta je on bio? Bio običan pastir, znaš. Bog mu je dao da se brine o, ne znam, o par ovaca, o par krava i tako to, znaš. Onda Bog dozvoljava situaciju, on se nalazi u Potifarovoj kući 13 godina i Bog mu daje na raspolaganje mnogo veće stvari. Okay. Onda se desi još nešto. Okay. Pa mu Bog daje u zatvoru da bude, da kažeš, glavni u zatvoru, veća odgovornost, veće stvari. Vidiš, Bog šta dozvoli, ma kako neprijatno i nelagodno i nepravedno to da bude, to znači naš progres. Znaš, kako Josif ima progres u životu, znaš, i Bog mu daje, pošto je bio veran u malim stvarima, Bog mu daje na čuvanje, na raspolaganje mnogo veće stvari. I to vidimo da je on u zatvoru naš. Za kraj da kažemo samo ovo, i onda ćemo nastaviti sledeće nedelje, šta se sve dešavalo po tom zatvoru. Njegov život se ne završava ovde. Okay. Potifarov život i život njegove žene
se završava njegovim odlaskom u zatvor. Ne mislim doslovno, nego mislim da mi posle toga o njih dvoje nikada više ništa nismo čuli. E, takvi su nepravednici. Tako i David govori u psalmima o nepravednicima. Nepravednici su tu jedno određeno vreme, kaže, kad umru, njihova možda deca ili unuci ne znaju čak ni kako su se zvali. Okay. Kaže, pravednici će biti sećani zauvek i zauvek. Josif, njemu je nepravda urađena neverovatna. Znaš, neverovatna. Ali njegov život se nastavlja. A njihov život se završava. Okay. Eto izazova. Hoćeš da ideš putem nepravednika ili da ideš putem pravednika. Njegov život se nastavlja i mi o njemu, ne samo mi, pazi, sve generacije znaju o Josifu. Kakav je njegov život bio posle, šta se sve dešavalo. A ovo dvoje, i ćao. Nikad se više nisu pomenuli. Jednu stvar ne znam, a interesuje me, a volio bi da znam. Slušaj sad ovo. Kad je Josip postao desna ruka faraona, kako su se oni osjećali kad su saznali za to? To bi volio da znam, znaš. Volio bi njihovu facu da vidim, znaš. Kad su... Pazi, to neće puno godina da prođe od njegovog odlaska u zatvor, pa, znaš, nije to puno godina. Možda 4, 5, 6 godina prošlo, 7, vrh. I oni su bili, da kažem, relativno mladi ljudi, znaš. Mene samo zanima izraz njihovog lica, kad su saznali ono u novinama, znaš, novi ministar financija poljoprivrede, Josif, mislim, dali su mu novo ime, kad su videli njegovu sliku u novinama, znaš. Znaš, da su rasprodali sve i bežanija u neku drugu zemlju. Ono, karta za Ameriku i znaš. Okay. Šta su oni tek mislili? Znaš, volio bi samo im izraz na njihovom licu, kad su saznali, wow, ok. Nastavit ćemo sledeće nedelje. Veruj Gospodu, Gospod će dozvoliti stvari, znaš, u našem životu. Okay. Ali šta god Gospod dozvoli, to nije kraj naših života ili kraj Božjeg plana, nego to je samo nastavak i to je samo promocija. Bog koristi te stvari za promociju, a koristi kako bi radio u našim životima. Bog je morao puno da radi u njegovom životu, mi smo malo o njemu proučavali ranije, i morao je puno da ga spremi za ono što ima. E, vidiš, to je naša nada danas. Naš. Ej. Dobro, ajde se pomolimo za kraj. Dragi Gospode Isuse, hvala ti još jednom za ovu priču, hvala ti za Josifa, za odluke koje je on činio, hvala ti Bože za njegovo čisto srce. Verujemo Gospode da je imao sumnje, verujemo Gospode da mu nije bilo lako, verujemo Gospode da mu je bilo teško i on je bio čovjek kao i mi, ali hvala ti za njegove odluke, hvala ti Gospode što si uvek bio sa njime i doveo si ga tamo gde jeste. Gospode, hvala ti jer ovo je nada za nas. Da ti imaš plan za svakog od nas, za svaku osobu. Jer da nemaš, niko od nas ne bi postojao. Ako ima neko večeras ovde, koji nikad nije primio Hrista, kaži, Isuse, ja želim da verujem. Ja želim da me ti vodiš kao što si vodio Josifa. I želim da ti predam moj život. Želim, Gospode, da ti se počinim. Želim da me ti vodiš. Ja verujem da si ti umro na krstu pre 2000 godina za mene. Verujem da si ti moj spasitelj. Uđi u moje srce. Spasi me. Uzmi moju ruku i vodi me, Gospode. Ja priznajem da sam više ne mogu. Gospode, ja priznajem da sam lutalica po ovom svetu, kao Kain. Ja lutam, ja tražim, ja sam zbunjen. Ali verujem da ti imaš cilj, ti imaš svrhu, ti imaš plan. Uzmi moju ruku, uđi u moj život, u moje srce i vodi me. Hvala ti, u tvoje ime se molim. Amen.